Cantando terra, vidi, hop, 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 hop. Vamos, ragazzi, non è bicicletta. La cantanda. Ai tanti e basse. Udri. Ne morda. Teško ide nešto mori. Ali ajde, evo ide, drma. Oho, može. Kad se hoće vidiš kako se igra. Kako valja. Nemoj tako, vidiš, ne prestaj, ajde, idi, igraj za mene, Gema, ajde. Tako. Da si teo da se uvatiš u kolo, kad se uvatiš ne možda staneš, a šta misliš da igraš Mercedes pola sata, oči misliš u Mehića, sreća koja što ti bata Handa svira, inače bi video što je igrao, igraj, na stranu 2, 3, 4, 5, 8, tako. Tako bre brate da ti igram 8, kad je 2 se bori mi do 2. Samo igraj, tako, drmaj. Do zemlje, drmaj, bravo, tako. Drmaj. Ajde, još malo, evo. Sad je gotovo, samo što nije još toliko. Ajde, terra! Ruši. Ja možda igraš, ja ne mogu više, brate, stani. Nemoj da svidiš više za ustavi to, ne mogu više. Ajde, još malo, čuj violina šta radi. To drma i sad ti harmonika da krene. Pa samo što nije. Ajde se kladimo da ti stavimo ništa da kreće. Evo vidiš, a budi dobra da ne zovem i ti curu da ne zovem ti nisu da vas svira. Ajde igrajte uz bakantandu tako. Drmaj. Hop, još malo. Evo, take. Polovođa, ne spavaj samo, bre, okreći na drugu stranu, kad ti velim. A čuješ ti šta ti čovek viče, hajde.